Dobro jutro. Dobro jutro. Mada ne znam koliko mi jutro dobro. Kako kome. Da, kako kom. Vi ste mi pisali mail? Da, jesam. Da. Muka izgleda da vam je velika. Pa jeste velika i došlo je, što kaže naš narod, do kraja. Došlo je do toga da smo morali da kontaktiramo vas. Verujemo u vas da možete da nam pomognete. Jer ovo je drugi put da prijavljam dete za vrtić. Prvi put je bilo na listi čekanja. Razlog je bio što nije primljeno, zato što ne radi. I tad, naravno, nisam mogla da radim, zato što nema ko da ga čuva, ali rekla sam, ajde opet, prvi put smo probali, pa nema veze, probat ćemo sledeće godine. Imali ste mogućnost da radite, ali šta sa detetom? Nisam mogla, da nema ko da ga čuva. Koliko je dete veliko? Pa sad je 3 godine. Sad je 3 godine. Napunilo 3? Da, januar je napunilo 3 godine. I onda ove godine smo opet smo se prijavili, prijavu smo podneli, prijava je odobrena. Kasnije su nam tražili prosek plate, pošto samo suprug radi, poslali smo od supruga. Mailom su nam odgovorili da su to pogledali, da je to prihvaćeno, da bi na kraju čekali ovaj spisak i naravno nadamo se da će da bude nešto. Međutim, kad smo pogledali spisak, naše dete je bilo u taj spisak za nerazmatranje. U smislu, znači da za 2019. i 2020. godište ove godine nema ništa od vrtića. Mama ne radi. Da, nemaju ih uopšte u planu i u smislu kao da ta deca ne postoje, što smo ih i rađali, da tako kažem. I onda smo došli na tu ideju da probamo ili da se žalimo ili da nam osmisle neko odelenje mešovite grupe za tih 40 deteta, da ih ubace, jer mi nemamo drugo rešenje. Da hoću da radim, nemam gde dete da ostavim, da plaćam privatni vrtić, nemam uslova i da počnem da radim, opet su nam u Pirotu male plate da bi plaćali vrtić, imam još jedno dete koje ide u školu, iza njega isto treba i knjige i sve ostalo. Tako da mislimo da nam je ovo jedino rešenje da naprave neku mešovitu grupu, da ubace tu decu, da bi nekako moglo to da funkcioniše tako. Vaše dete koliko? 2019. Da. Godište 4 godine ima. Mi pokušavamo već 3 godine da ju upišemo i nikako ne uspevamo. Vi radite, ne radite? Ja ne radim sad, nemam gde da ostavim decu. Jedno dete mi ide u vrtić, drugo nikako ne može da upadne, suprug radi. Ja i doću da radim, ne mogu. Nema ko da ih čuva. Isti slučaj. Da. I mi smo na ovu listu za razmatranje. A prvo kako ste prošli? Da li ste i vi prošli? Ne, da li ste imali taj mail? Ne. Ništa? S prvom detetom smo sve super upisali, smo godno je upao i to je to. E sad nam je problem ovo drugo dete. Nije nam jasno to što svi su svesni kad se dete rodi da je ubačeno u taj sistem opštine, da dete postoji kao dete i da su svi svesni koliko dece ima. I znaju oni unapred da svi mi hoćemo da dete ide u vrtić, da... Ma to je normalan početak da. U razvoju deteta. Trebaju da imaju svest o tome da naprave kapacitet da ima više, da ili da naprave neki vrtić još jedan ili ne mora da je privatan. Što mora da je na kraju krajeva privatan? Neka je državni, neka je veći da može da smesti svu tu decu. Kad su oni svesni da toliko dece ima. A sad, kad su ta deca došla na spisak, sad ta deca ih nema. Nemaju mesto za njih. Nema mesto. I to je sad ispuno. A pretpostavljam da ste vi dete pripremali i da će da ide u vrtić. Jesmo. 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 Svi jesmo. Ništa. Vi se smijete ili se kiselo smijete, rekao bih. Jesmo. Tako je. Zato što i mi imamo problem. Naš problem je malo drugačiji. Moje dete znači, vas dve imate jedan problem, odnosno po dobu deteta. Pa mi imamo problem ispada diskriminacije dece. Jesmo. Da diskriminacije godišta 2019. Imate kao da ih nemate? Da. Dečica. Ćerka, sin? Ćerka, da. Ćerka, vi? Ćerka. I umjesto da se radujemo i sve, mi sad se svaki dan nerviramo i nalazimo neka uzaludna rešenja koja se nadamo da će da budu rešena, ali iskreno da kažem, ne nadamo se previše. Pitaćemo, tražit ćemo. Nadamo se. Moje dete je 2019. godište, ja radim, suprug radi i mi smo na listi za skraćeni boravak. Dete je primljeno u vrtić Crven kapa u skraćenu boravku. Meni to ne odgovara, jer ja nemam gde dete da ostavim, jer ja i suprug radimo. Mi sad plaćamo ženu da nam čuva dete,
u nadi smo bili da će da dete bude primljeno u normalno celodnevni vrtić. Zato što radite dvoje. Zato što radimo oboje, jedne. Ja i on. Ja nemam gde dete da ostavim. A ovde sada vas dve ne radite, a ovde vas dve radite. Ne, ja takođe ne radim. A i vi, jao. Ja radim, ali evo sad imam problem sa detetom. Kako ti roditelji koji rade, evo konkretno moj slučaj, šta mi da radimo sa detetom? Skraćeni boravak je 3 sata dnevno da vodim dete. I to ne svakog dana. Nama kojima ne radimo, kažu da je razlog da dete nije primljeno zato što ne radimo. Ako njih dvoje rade, da radimo kad nemamo dete? E sad njima u smislu kao da kažem da zamažu oči, ajde u skraćeni boravak. A šta ona žena da radi? A da li vam je neko objašnjavao to? Dao neki odgovor? Jeste, ja sam zvala upravo da pitam zašto moje dete... Koga da bude... ste zvali? Zvala sam upravo Čikajova Zmaj. Ko se javio, ne znam, gospođa se jedna javila i ja sam rekla da mi je dete primljen u skraćeni boravak. Ja i suprug ne radimo, nama to ne odgovara. Ona mi ta gospođa rekla, zašto niste probali prošle godine? Ove godine za taj uzrast deteta nema grupe, ne formiramo grupe. Ja sam rekla, ali ja prošle godine nisam radila. Ja nisam imala sredstva i mogućnosti da prošle godine niti sam želala da nekom zauzme mesto kome treba kao sad meni što treba. Razumete šta ću da kažem? Da, kako znači, ne? Nije mi bilo nužno. I onda nisam ni konkurisala za vrtić. Sad mi je nužno, nemam gde dete, ja nisam opet primljena u celodnevno. A jeste čuli? Pa, evo, ja sam i prošle godine upisala. Treći put kako odbijaju. Treći put kako ja nisam upisao i mi nikako... Koji put ga odbijaju? Treći put. Evo, sad je treći vi? Put. Drugi put. Ja sam prvi isto. Put. Pod navodnicama vi ste najbolji. Ja. Da. Šalimo se, a kiselo je. Ja prvi put sam sad, jer mi sad treba vrtić, mene su sad u skraćeni boravak stavili. Ja sam razgovarao sa direktorkom vrtića. Dobro. Ona danas ne radi, ali mi je rekla da su oni popunili sve i da je sad kriterijum veoma oštar u opštini, neću u njihovo ime, jer ću da ih pitam, dobro, da se računa svaki detalj i plata i ne znam šta sve. Tako da možda je pitanje trebalo uputiti ovima koji su pravili spiskove. A samo da kažem, ranije godina kad je bilo prosek plate, na osnovu proseka plate se je pravilo koliko dete da plaća vrtić. Da. Tad nije bilo problema. Koliko se ja sećam, možda grešim. Tad nije bilo problema, znači moglo dete da upadne bilo kako. Odnesete prosek plate bez obzira da li jedan radi ili dve, njima je bilo bitno taj prosek plate, čak roditelji koji su imali manje plate, plaćali su više vrtić nego roditelji koji su imali veće plate. Zbog čega je to bilo tako, ne znam, ali hoću da kažem da je tad imalo mesto za decu, sad dolazimo u situaciju da nema mesto. Mi smo, ajde moram tako sad da upotrebim floskulu, mi smo demokratska zemlja. Da. Idite ljudi, pitajte, tražite svoje pravo. Mi za našu decu i zato smo i vas prvo kontaktirali, mi želimo da se borimo za našu decu, jer nama je to stvarno potrebno. Pa to je normalno, to je životno. Da, da, jeste. I šta sad dalje? Sad dalje ne znam. Jedino da odemo da vidimo u opštinu ili gde se formirao taj spisak, ne znam, pa da pitamo njih šta dalje ili da im predložimo, da nam nama konkretno, da nam predlože tu mešovitu grupu, to su 40 deteta, možda čak i u toj grupi neki roditelji neće to, pa ne znam, sad kažem, možda odustanu, ali bez obzira to su 40 deteta. A ima neki, kažu, prijave se, pa ne vode decu. Da, to je problem. Da, ima. Jer ima? Čak sam pričala sa jednom ženom sinoć, pisala mi je da je dete krenulo u vrtić i primljeno je, kaže, odmah. I dete kaže, čas ide, čas ne ide, zato što se razboli. Pa sam ja, kaže, da bi ispala čovek, ispisala dete, sa kaže... Da bi bilo mesto za drugo. Čak su mi, kaže, rekli, mi vam čuvamo mesto sledeće godine, nije problem, ispišite vi dete, sledeće godine čuvamo mesto. Da bi, kaže, sad se prijavila i odbili me, kaže. Nisu je prepoznali. I ispala sam na kraj, ništa. Kako je vaša muka? Moje dete je takođe 2019. godište, 3,5 godine. Treću godinu pokušavamo da je upišemo u vrtić. Treću godinu? Tako. Yeah. Sad je primljena u skraćeni boravak Crven kapa, ali nama, što kažem, to ne odgovara, jer ja sam čak imala prilike da radim, ali nema ko da me čuva dete. I vi ne radite? Ne. Suprug? Suprug radi. Također smo prošli celu proceduru. Pa jel se može od jedne plate sve? Pa, imate još neko dete? Imamo. Čerke su prvi radi. Eto. A i što najgore u svemu tome, nailazimo čak i na komentare.
to moram da kažem, neka se nađe, neka ne znam. Ne, slobodno vi rešite. Hoću da kažem da to čak neke majke i roditelji nas kažu nam, pa čekaj, tebi je dete preče. U smislu, ti ćeš da sediš kući, nećeš da ideš da radiš. Čuvat ćeš ga, nećeš da juriš ovo sad za vrtić. Pa ja kažem, i to dete da je kući, ja moram i za njega da obezbedim to. Možda suprug nije u stanju da obezbedi toliko koliko treba nama za dva deteta. Čak smo i te komentare dobijali. Ja sam pitao, prosta je matematika, vi ste počeli to. Valjda se ima uvid, ima se, svake godine objavljamo. Rodilo se toliko i toliko deca. Deca idu do šeste godine. Tako. Šest godina puta 400, recimo, to je 2400. Tako. Da li Pirot ima kapacitet za 2400 deca? To pa, oni... Znate kako, možda i nema. Ne znam. Ali, pa ne, ajde da brojimo. Krajeva, oni su svesni da nema. To što kažete, oni znaju koliko se deca rodi. Ako ste svesni koliko deca ima, a vidite da nema kapaciteta, zgrade naprave, ne znam, za godinu dana, nebitno, neću da spominjem koje zgrade, ali napravite ih, pa napravite onda neki vrtić, napravite dva vrtića, koliko nebitno. Koliko vaspitačica čekaju na biro za posao? Da, neka napravite. Koliko ima nezapošljene vaspitačice? Mi imamo višu pedagošku, ima tu puno kadar koji čeka posao. Čak neki vaspitači žele po 30-40 deteta na jednu vaspitačicu. I sutra ako se nešto desi detetu, ta vaspitačica je odgovorna, a oni, ne znam, neće ili ne mogu da zaposle još jednu vaspitačicu. A posle kad bude za prvi razred, oni kažu nema dovoljan broj dece. Pa gde su ta deca? Kako nema dovoljan broj dece? Da formiraju odeljenja, da formiraju grupe. A i čak su sad u škole predškolske ustanove. Tako je. I u smislu da su rasteretili vrtići, opet nema ništa. Sveti Sava ima predškolski boravak. Tako da je osnovno septembra. Jeste tamo pokušavali? Da. Ne, to je predškolski, mi smo mali. Da, to su, da. Da, to smo mali, mi smo mali za tamo. I u tom smislu, kao a u ovom privatnom? Tamo nismo, jer to nam ne odgovara finansijski. Pa koliko ja znam da opština participira jeste. I tamo po detetu. Jeste, ali 10.000 je ovako. Plus dodatno fond. Koliko? 10.000. A ovde 5.000? Da. Oko 5, da. 4 nešto. 4 do 5. Pa dobro, svakome svaki dinar znači. Jeste. To nije pa za bacanje i 1000 dinara pa ti znači. 3, 4, nebitno. Evo ja vam obećavam da ćemo pokušamo da dobijemo neki odgovor. Vama ako hvala. Vi tim odgovorom budete zadovoljni ili niste zadovoljni, e to je sad vaše dalje kako ćete da preduzimate meru. Mi ovde nećemo da stanemo, to sigurno, jer nama da imamo problem, imamo i tekako problem. Tako da mi ćemo da se borimo i dalje. Vama hvala, da krenemo odavde, pa idemo dalje. Toliko od nas, naše zadovoljstvo, ne bih rekao obaveza, da budemo uz ljude. Mi svakodnevno dobijamo pozive i mailove. Evo sad idemo na Gradišnički put. Ja samo tamo. Eto. Ja sam baš tamo. Sad ću treći put tamo da idem. I tamo imamo isto problem veliki. Hajde, o tome nećemo sad. Imate pravo da tražite prava. Jeste. Toliko mogu da kažem da ne bude posle da sam ja vas na bilo koji način. Vi ste došli po svojoj voli. Mi smo se dobrovoljno vama javili i vama hvala što ste se odazvali nama, što ste pristali. I nadamo se da ćemo naći neko rešenje. A zašto ste pokucali na vrata naše redakcije? Ima još medija. Zato što vam verujemo. Pa ima još. Znamo da ćete da nam pružite, da ćete da nam otvorite vrata zbog toga, da ćete da nas primite, da ćete da to objavite kako smo mi želele, da se to čuje i da se vidi problem. Ja vam želim da uskoro dođete da kažete da ste decu upisali. Da, ako ne, decu ćemo da dovedemo u opštinu i da stavim i da kažem ja odo na posao. A vi čuvajte. Doviđenja. A pa ima tamo, mogu da čuvam. Ima tamo. Samo da ostavim. Pune kancelarije. Doviđenja. Ako ne, sad ću budem bezobrazan. Vodite ih na bazen da se kupaju. Pola miliona košta taj bazen. Tako. Pa letos može, ali sad šta da... Mogli su da odvoje malo pa da naprave još jedan vrtić. Sve može kad se hoće. Sve može. Niste mi rekli kako se zovete? Vanja. Vanja? Sanja. Vanja, Sanja? Milica. Milica? Natalija. Pozdrav. Hvala. Sve najbolje.